Iako davno nije deo Zadruge 5, Maju Marinković pojedini takmičari ne vade iz usta. Tako je i dalje tema u odnosu Dalile Dragojević i Filipa Cara, zbog čega često nastane karambol, kada je on pomene ili se prisjeti njihovog odnosa. Maja Marinković se sada oglasila za Pink RS i prokomentarisala posljednji sukob Dalile i Cara, koji je između ostalog i nastao zbog nje. Prokomentarisat ću isključivo jer sam pitana, već sam navikla da im budem glavna tema svakodnevno. Ona je svesna da sam ja tamo, da on nju ne bi ni pogledao. Ona mu dođe kao utešna nagrada. Svesna je toga da sam mu i dalje u glavi i to nju najviše boli, iako su oni iz moje odavno izašli. Mora da shvati, iako se trudi da oponaša mene u određenim situacijama, ne ide joj. Jako je smešna, ipak mora da shvati da sam ja jedna i da je uzalud pokušavati. Toliko o toj temi, rekla je Maja.